tati, kuvam se na ovoj vrućini. A šta možemo, Missy Fu? Smislila bih nešto, ali mi je toliko vruće. Vreme je za vodeni park! Čikamonin, kamo to idete? Idem u vodeni park! Wow, kako cool! Tati, idemo! Već sam spremna! Nja, kako si tako brza! Idem po svoj peškir i krećemo! Spremna sam! Trči, Missy Fu, trči! Vidi, tati, Lili je ovde! I hop! Uju, to mora da je zabolelo! Hopa, jupi! Zabavno! Ćao, Lili! Ćao, drugari! Hoćete li sa mnom na vodeni tobogan? Izgleda baš zabavno! Hajdemo! Wow, kako je velik! Da! Stigli smo! Au, nisam baš sigurna, jako je visoko! Hajde, Missy Fu, skoči sa mnom! Jupi! Jupi! Ovo je baš bilo zabavno! Fantastično! Da vidimo kako se tati spušta! Moj red! Jupi! Juhu! Predobro je! Hoćemo li ponovo? Čekaj, tati! Šta misliš da probamo bazen za surfovanje? Stvarno? Ima bazen za surfovanje! Idemo! Kako cool! Oj, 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 oj! Da pokušam ponovo! Opa, up! Ovo mi baš ide! Pogledaj, Missy Fu! O ne! Missy Fu, pomoć! Popnite se gore! Na, devojke, pogledajte kako nam dobro ide! Oj! Pazite da se previše ne pomerate, da ne padnemo! Jako je bilo zabavno! Hoćemo li otići na sladoled? Važi! Reukusan sladoled! Drugari, želite li vi sladoled? Da! Izvoliš, tati, menta, vanila i jagoda za tebe. Hvala! Za tebe, Lili. A ovaj je za tebe, Missy Fu. Njam! Kako je ukusan! Njam, šta ćemo sledeće da radimo? Da vidimo... Pogledajte zipline koji vodi u bazen pun balona! Ja idem prva! Druga! I krećem! Kako zabavno! Koliko balona! Dižem, napravite mesta! Kako je zabavno! Teško je izaći odavde! Rat vodenim balonima! Ide balon! Zabavno! Evo ti! Znate li šta još ima u vodenom parku? Šta? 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 Bazen sa valovima! Hoćemo li otići? Da, idemo! Gle, Čikamonin je onamo! Zdravo, drugari! Dođite! Jako je zabavno! Wow, koliki valovi! Ne znam bi li ulazila da mi se nazavrti u glavi. Hajde, Missy Fu, idemo svi zajedno. Kako ti je, Missy Fu? Dobro, sviđa mi se. Izgleda kao plaža! Izgleda kao da ima više valova.
Vrti mi se u glavi, želim izaći. I ja želim izaći. I ja! Kako je ja! Tati! Misi Fu! Napokon! Ovi valovi su ogromni! Hoćemo li se sada trkati brodicama? Hajdemo! Čika Monin, hoćete li poći s nama? Da! Idemo! Ja ću sa svojom sekom! A ja ću sa Čika Moninom! Pobedit ćemo! To ćemo još videti! Prvi smo! Moramo požuriti, tati! Upotrebi svoje ruke da budemo brže, Lili! Ne može! Čika Monin, upotrebite svoje uši! Idemo! Motorne uši! Uspeli smo! Uspeli smo! Idući puta ćemo mi pobediti! Želite li sladoled? Već smo jele malo pre. Nema veze, ja častim još jedan. Zabavni paj. Pomoć! Želim da siđem odavde. Previsoko je. Opusti se, tati. Silazimo uskoro. Vidjet ćeš da je zabavno. Hajde, Seko, možeš ti to. Bilo je super uzbudljivo. Njom, da li vam se svidjelo? Bilo je super. Hoćete li opet gore sa mnom? Ne. A vi, gospodine Morning? Ne, hvala, Lili. Idemo na atrakciju Brza krofna. Super je zabavno i Peruno nas tamo čeka. Tako sam nervozan. Sada je naš red i moramo brzo da odemo na brod. Hajde da požurimo jer nas neće čekati. Idemo! Ljupi! Hajde, mislim, u tvoj red, hajde! Dolazim! Lili. Hajde, Lili. Ne mislite li da ovo ide malo prebrzo? Pa baš zato je i zabavno. Pogledaj, vodopad. Lili, zašto ti se šešir pomera? Bilo je super zabavno i osvežavajuće. Što se dešava? Wow, ovdje ima toliko atrakcija. Mislim da bi ovo moglo biti zabavno. Izgleda kao gusarski brod. Idemo! Idemo! Jupi! Juhu! Jupi! Nikada neće moći izaći odavde. I ja isto! Juhu! Zdravo, komarče! Pa, zdravo, narode! Morate nositi ove kape kako bi se ukrcali na brod. Hajde, hajde! Na broj tri, ahoj! Jedan, dva, tri! Ahoj! Wow, bila je to magična kamera! Wow!
zar ne silaziš? O, ne, Lili, već smo vozili sve vožnje u ovom parku, ali ova nam se najviše dopada. Ui! Jej! Jako zabavno! Jako zabavno! A sada gde bi mogli da idemo? Ima ih toliko da je teško izabrati jednu. Ovaj roller coaster je jako zabavan. Preporučujem vam ga. Hvala ti, komarče. Ko želi da ide na roller coaster? Ja! Hajmo glasnije. Ko želi na roller coaster? Ja! Ali, tati, zašto se plašiš? Ništa ti se ne može dogoditi, vezana si! Ne, misi fu, želim da siđem odavde! Polako, sekice, sad ćemo ti pomoći! Previsoko je! Aj, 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 aj! Daj nam ruku! Pomozite mi! Polako, tati, ili ćeš i nas da izbaciš! Miri se, tati, polako, sad ćemo ti pomoći. Ne mogu da se smirim, kako da se smirim kad se previše plašim visine? Misi Fu, držim te! O? Možeš ti to? Tati, možeš ti to? Možeš ti to, sekice? Ne, želim sići dolje. Čija je ovo uopšte bila grozna ideja? Tvoja, tati! I mnogo je zabavno. E pa meni se ne sviđa. Jako se plašim. Ovo se previše mrda. Zašto sam uopšte ovo predložila? U pomoć! Hajde da skinemo ovo sa sebe. Hoćeš mi pomoći, Lili? Naravno, Misi Fu. Hrabro, tati, možeš ti to. Hajde, sekice, jako si blizu, možeš ti to. Bravo, tati, uspela si. Ti si prava šampionka. Oh, da, napokon na zemlji. O, zemljice, više nikada neću da se maknem sa ove zemlje. Napokon je završila ova avantura među drvećem. Mogli smo poći kući da pravimo toplu čokoladu. Tati. Da? Ali ovo je tek početak ove ture. Mi imamo još mnogo avantura ispred sebe. Sada je vreme da skočimo na matrac za naduvavanje. Šta? O ne! O da! O ne, nema šanse, neću skakati. Eto me, stižem! Čovječe! Tati, ako želiš, možemo zajedno skočiti. Hvala ti, Misi Fu, ali ja neću skakati. Važi! Hajde, Misi Fu, jako je zabavno! Wow, svaka vam čast, društvo! Hajde, tati, na tebe je red! O, ne, ja neću da skačem. Ali, tati, kako te nije strah dok letiš na svojoj metli? Zdravo, metlice! Jako dobro da si došla da mi pomogneš! Juhu! Ovdje sam! Hej, ali to je varanje! Ne, Misi Fu, ponekad je dobro da tražimo pomoć ako mislimo da nešto ne možemo uraditi sami. Ne trebamo se bojati, samo moramo pitati. Društvo, moramo preći reku tako što ćemo preskakivati kamenje!
Ja ću prva. Ovo uopšte nije teško. I baš je zabavno. Da, joj. O, skoro sam opala. I ja ću ponovo da skačem. Kao Superman. Misifu. Baš sam faca. Kako čudno, ovaj kamen se pomera. Ta, to je kornjača! Ne, pada! Ne! Napokon na sigurnom. Misifu! Izvinite, devojke, ono tamo je bila kornjača, mnogo sam se prepala, izvinite. Sve je u redu, Misifu, dobro smo. Šta je sledeće? Zipline! Misifu, spremna si da skočiš? I mi takođe! Skoči, Misifu! Misifu, jesi li dobro? Au, jesam! Moj red! O ne, mi ćemo se sudariti. Kako da skinem ovo? Lili, uspori! Šta? Auč! Izvini, Misifu, mnogo mi je žao. Krećem! Čuvajte se, drugari! Izvinite, baš mi je žao. Pa, koja nam je sledeća avantura po redu? Šta ćemo? Šta? Vreme nam je da odemo kući da malo odmorimo. Upravo smo se sudarili. A ja bih htela samo još jednu avanturu. Baš mi je zabavno. Mi ćemo te ovde čekati. Ovaj tunel izgleda zabavno. Baš je lagan. Eto me na drugoj strani. O, šta sad? Kako da siđem? Izgleda da ću opet morat da zovem svoju čarobnu metlu. Tati, ne mogu da podnosim ovu vrućinu. A, ne mogu ni ja. Ni ja! Drugari, imam ideju! Čiribu, čiriba! Hladan sokić nas osvežava! Kako osvežava! Tati, hoćeš li me naučiti tome? I ja želim naučiti čarolije! I tako se to radi, društvo! Kako uzbudljivo! Čiribu, čiriba, hladan sokić nas osvežava! Kako je veliko! Uspela sam! Ti si iduća, Lili! Čiribibi, baba, biz! Zaleđena si ti! Tati! Ne, Lili! Tati, pomozi mi! Tati, pomozi! O ne! Moja čarolija ne funkcioniše, Misifu! Šta? Izvini, Misifu! Sve je u redu, Lili. Ovako se osjećam svežije. Znam! Jedan, dva, tri... Jedan, i dva, i tri, i jedan, dva, tri! Tati, draga, bila sam na času joge. Je li sve u redu? Ojoj, toj štapić ne funkcioniše zato što si ga pogrešno koristila. Neko je drugi koristio tvoj štapić.
Moram da pogledam u svoju knjigu čarolija, da vidimo mogu li pronaći rešenje. U međuvremenu, pogledajmo funkcioniša li koja od Čikemoninovih izuma. Kuco, moramo pronaći rešenje da odledimo Misifu. A, moja najbolja drugarica je u nevolji. Ne brini, Misifu, spasit ću te. Sad ću da pokrenem ultramoćan gama zrak i led će se utopiti. Ljudi, ovo ne zvuči kao dobra ideja. Ne brini, Misifu, kad izbrojim do tri, pustit ću gama zrak i sve će biti u redu. Jadna, Misifu! Jedan, dva... U pomoć, ja gorim! Ali još nisam pustio zrak, Misifu! Društvo, zašto me ovako gledate? Ha? Moja prekrasna dlaka! Moja prekrasna dlaka! Ne brini, Misifu, popravit ćemo! Samo nam treba čarobni štapić! Ja ću te popraviti svojim štapićem! Ne, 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 Lili, nemoj da koristiš svoju čaroliju! Drugari, imam ja rešenje! Wow, Misifu, jesi li ofarbala dlaku? Meni se baš sviđa! Hvala ti, bako! Najbolja si! Pažljivo, devojke, ovaj napitak je mnogo jak! Ima super moćan i začinjen čili! Kuco, sipaj napitak preko leda! Bolje, kako sveža vam. Drugari, zašto me tako gledate? Kuco, spasio si Misifu! Ti si heroj, ti si heroj! Hvala ti, Kuco! Dan na plaži. Oh. Veliki čarobnjače, pođi sa nama. Aha. U redu, narode, dolazim. Voda je jako hladna, bolje da pogledam sa plaže. Oh. Vidimo se kasnije, čarobnjače! O, ups! Žao mi je, gospodine Morning. U redu je, Lili. Napravit ću odličan dvorac, moj maleni prijatelju. Šta misliš o njemu? Nema veze, napravit ćemo novi. Ne brini. Spavaj mi, bebo, spavaj mi sad. Spavaj mi, bebo, spavaj mi sad. Joj. Stvarno izgleda fantastično. Vreme je da se slikamo. Oh, ne! Upravo si, druže, nećemo odustati. Hmm.
Gospodine Morning, pazite! O, ne! Šta ćemo sada radimo? Daleko smo od plaže! Tamo, gospodine Morning! Možemo se popeti na kamen, vidi! Dobra ideja, Lili! Umesto dvorca napravili smo pravi bazen ovde. Ne mogu ništa da smislim. Makar da imamo ranac, bilo bi lakše. Ovako ne imamo ništa. A? To su tati i Misifu. A Jure i Hajkula i Hobotnica. Reči Misifu, najbrže što možeš do stene. Tati, moramo da požurimo. Efekat mehurića je uskoro gotov. I šta ćemo sad? Zar nemate čamac u rancu, gospodine Morning? Ne, u stvari ja danas nemam izume koji bi nam pomogli u ovoj situaciji, društvo. Ali ja imam ideju. Pozovimo velikog čarobnjaka. Velike čarobnjače! O ne, moji prijatelji su u opasnosti. Juhu! O, kornjača, kornjača. Previše emocija za jedan dan. Aha. Zdravo, Misifu! Zabavljaš li se? Molim vas, pomozite! O, kako li se samo lepo zabavlja u moru? Au! Molim vas, pomozite! Iza mene su! Ovo je strašno! Au! Jako ste me uplašile! Lili, izgleda da mi je nešto dotaklo nogu. Verovatno je riba! Verovatno. Hajdemo na plažu. Wow, pronašla sam svoju kanticu i lopaticu. Sad ću da pravim peščani zamak. Čika Monin, hoćete li da pravite peščani zamak sa mnom, molim vas? O, izvini, Misifu, ali baš mi je lepo da ovako ležim na suncu. Zašto ne odeš i pitaš tati i Lili? Ali ja stvarno ne volim majkule. Ovo je strava mesta za pravljenje peščanog zamka. Nja, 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 nja. Misifu, hoćeš da zajedno pravimo peščani zamak? Ne. Hajde, Misifu, kad te lepo molimo! Ne, rekla sam ne. Oh, hajde, Misifu! Neću više da se igram s vama nakon vaše šale. A šta ćemo sada da radimo, tati?
Moramo da joj se izvinemo, ali prvo ćemo da pronađemo nešto zaista lepo za ukrašavanje peščanog zamka, a onda će nam sigurno oprostiti. Važi! Kako mi je dobro, joj! Wow, kako lepo izgleda! Gle, kako sjajan kamen! Odlično izgleda, hajde da joj pokažemo! Misifu, gle šta smo sve pronašle za tvoj zamak, hoćeš li da nam oprostiš? Obećajemo da više nikada nećemo da se tako našalimo s tobom. Nja, važi, oprošteno. Hajdemo da napravimo zamak zajedno. Šta se to dešava? Ostanite ovde, dobro? Ćemo ti pomoći da ga skineš! Jako boli! Jako boli! Pustite me da ga ja skinem! Dođi, mali rače! Skinite ga! Skinite ga! Mislim da mu se sviđa ovaj zamak koji smo napravili. Pa dobro, nek mu bude. Hajde da se malo zakupamo u pesak. O, kako je ovo zabavno, Lili. Eto ga, gotovo. Baš je vruće, hoćemo li da se okupamo? Važi, njau. Hej, društvo, ja sam još zakupana, ne ostavljajte me. Čika Monin, hoćete li da mi pomognete? Izvini, tati. Toliko mi je lepo ispod ovog sunca i toliko uživam da ja stvarno ne mogu da mrdam. Potpuno sam prekrivena ovim peskom i zaglavljena. O, opet ovaj rak! O, zašto tati vrišti? Ne znam. Opet ti! Lili, da si odmah izašla iz vode, obećala si da više nećeš da zbijaš ove glupe šale, to nije cool. Ali Misifu, ja sam ovde, to nisam ja! Onda je sigurno tati, idem da vidim. Lili, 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 Lili! To je Ajkula, to je Ajkula, to je Ajkula! To je Ajkula! Sačekaj malo Misifu, ja umem da razgovaram s Ajkulama. Gospodine Ajkulo, jeste li gladni? Želite li jedan kolačić? Da, želite li da budemo drugari? Lili, šta je rekao? Želi li da budemo drugari? Ne, ne želi da budemo drugari. Zašto? Zato što je gladan. On je gladan i želi da nas pojede. Šta ćemo sada da uradimo? Šta se dešava? U pomoć! Tu je Ajkula! U pomoć! Čika Monin, trebam vašu pomoć! Aj, kako me peče! Mislim da sam dobio pekotine od sunca! Aj, koja bol! Čika Monin, zašto niste koristili kremu za sunčanje? Potpuno sam zaboravio! Sada izgledate kao rak! Aj, peče! Moramo da pomognemo drugarima ili će Ajkula da ih žive pojede. Sigurno imam u rancu nešto što bi moglo da pomogne. Ovo neće da pomogne. Neće ni ovo. O, jabuka. Izgleda ukusno. Evo, tati, pokušaj možda sa ovime. Čika Monin, a šta je to? Ojojoj, nisam u potpunosti siguran, ali mislim da bi trebalo naciljati u vodu. Auć, peče! Važi, hajde da vidimo. Aaaaaaah!
kako je naglo ohladilo. Oj, mnogo je hladno. Šta ćemo sada da radimo? Oh, ko je to? Sigurno, Lili. Miška, šta ti radiš ovde? Zdravo, tati. Upravo sam dobila ovu poruku, ali mislim da je za Misifu. Ali ja sam tražila avanturu, a ne parče papira. Mnogo ti hvala što si ga donela. Nema na čemu, tati. Gledamo se. Dobro, da vidimo šta je to. Sigurno ništa zanimljivo, samo običan crtež. Hajde da vidimo. Pa to je Piratsko ostrvo. Kako je to piratska avantura kada je to samo običan crtež? Misifu, pogledaj bolje. To je piratska mapa. Wow, pomiče se. Vidi, ovo je kit. Oh! Potpuno me isprskao. Gle ovo. Wow. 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 Pozdrav društvo. Dobrodošli na piratsku avanturu. Wow. Na ovoj avanturi ćemo da putujemo do čarobnog ostrva. Wow. Wow. I tamo ćemo dugo i pažljivo da tražimo piratsko blago. Wow, wow. Wow, piratska avantura, da, da, da. Kako ćemo do ostrva? Mnogo male postaćete i kroz čarobnu mapu na piratsku avanturu ući ćete. Wow. Društvo, sada možete da uđete kroz pećinu. Pa, želim vam sreću od sada nadalje. Ako me budete trebali, pozovite me. Pa. Izgleda zaista mračno u ovoj pećini. Hajdemo, Misifu, nije baš tako mračno. Hajde da se vratimo nazad na plažu. Hajdemo, Misifu. Uskoro ćemo da se sretnemo sa piratima. Zapela sam u nešto, tati. Ma ne brini, Misifu. Sad ću da ti pomognem. Ali nije samo to. Počinjem pomalo da se plašim. Tati, tati, gde si? Ne vidim te. Ovde sam, mislim, u nebrinu. Tati, čije su ovo oči? Koje oči? Ove oči. Iju, na sigurnom smo. Još malo pa smo stigli. Tati, opet imam onaj osjećaj da nas neko posmatra. Beži, Misifu, brzo beži! Gde smo, tati? Ja ne vidim nikakve pirate. Ne brini, Misifu, pronaći ćemo ih na vreme. Gle, kako je lepo! Ovo je sigurno neki piratski trag. Piše, ne diraj. Wow! Wow! Kako je veliko! Vidiš, rekla sam ti da ćemo ubrzo da pronađemo piratski brod.
Hoćemo se popeti? Naravno! Wow, jako je lepo! Vidi još jedan trag! To je stranica iz knjige, valjda bismo to trebali da nađemo. Ali ja nigde ne vidim knjigu. Hajdemo ovim putem, tati, da vidimo. Da vidimo, da vidimo. Gle, tati, to je kapetanova kabina. Gle, Misifu, eno knjige, hajde da pogledamo. Gle, ovaj čarobni ključ. Verovatno će nam pokazati gde je blago. Pratimo ga. Eno ga tamo. Eno ga. Pronašle smo blago. Vratimo ga papagaju. Biće mnogo teško. Gle, Jack, neko nam uzima sve naše blago. Juhu, juhu, vidi tati, dolaze pirati. Šta radite sa našim blagom? Vratite ga! Izvinite, nismo znale, samo smo mislile da... Tati, ovi pirati malo počinju da me plaše. Misifu, moram da priznam da i mene pomalo plaše. Naterat ćemo vas da hodate po dasci iznad Dajkula. Hajde, hodajte! Ja, mislila sam da će pirati da nam budu drugari. Papagaju, pomozi nam! Vidi, Misifu, papagaj dolazi da nam pomogne. Papagaju, ako ćeš da ih spašavaš, i ti ćeš da hodaš po dasci. Ha? Mislite? Onda ću sve da vas pretvorim u miševe! A blago ću da pretvorim u slatkiše! Sada više nemamo našeg blaga, ali je najgore od svega to što smo postali maleni miševi. Jadni momci, sad mi je žao. Ako obećate da ćete da budete dobri, vratit ću vas nazad u pirate. O, da, da, obećajemo da ćemo od sada pa nadalje biti mnogo dobri i ljubazni. Čiribu, čiriba, pretvori male miševe nazad u dobre pirate. Hvala, tati, mnogo hvala. Oprostite nam. Naravno da vam opraštamo. Čestitam, uspešno ste završili piratsku avanturu. Ovo je poseban zlatnik koji će da vam pomogne da izađete sa ostrva. O, mnogo vam hvala, dobri pirate. Moram da požurim. O ne, uhvatit će me! O, pomoć! Haha, ovo je tako zabavno! Da, super cool je! Dobro jutro, tati! Konačno si budna! Znaš šta, tati? Doručkovao sam i rešio sam da te probudim kako ne bih doručkovao sam. Aaaa! U, tati! Vidjet ćeš kad te uhvati Misifu! Mislim da je najbolje da ja pobegnem odavde. Lalo, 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 lalo. Hajde da pozovemo tati i Misifu ovde. Zvuči odlično, Lili. Ha! A? A, tati! Dođi ovamo! Hej, čao, Lili!
šta radiš? Vau, to je odlično, ti si na plaži. Zdravo, gospodine Monin. Zdravo, Misifu. A hoćete li da dođete? Hajdemo, tati. Tati, idemo u vodu. Ha? A gde je tati? Ha? Potražit ću je. Idem sa tobom. Ha! Ha! Čekat ću vas ovde. Mijau. Tati, šta nije u redu? Ja se mnogo plašim cunamija. Ha? A šta je to? To je činovski talas koji proguta sve pred sobom. Jako je strašan. Ha? A, to je strašno! Bolje da vidim šta se dešava. Društvo, šta se dešava? Nećemo da idemo na plažu, mnogo se plašimo cunamija. Nema čega da se plašite, ovde nema džinovskih talasa. Još imam kod sebe stvar koja smanjuje talase. Koristi se za sužavanje, tako da ako se pojavi džinovski talas, pretvorit će se u maleni talas. Da! Odličan rezultat! Hajde da se slikamo. Recite sirena. Sirena! Wow! Idemo u vodu! Jupi! Vidi, Lili, vidi! Ha! Wow! Wow! Vidi na jednoj nozi! Aaaa! Hajde da zaronimo! Hvala, prijatelju! Vidi, Misifu, šta tati radi! Narode, pogledajte! O ne, to je tsunami! Ali šta ćemo sad da radimo? Pozovimo pomoć! U pomoć! O ne, izgubljeni smo! Šta nije u redu? U redu je, narode. Ovde sam. Sada ste na sigurnom. Hvala, gospodine Monin. Ali, zašto si tako velik? Narode, mislim da ste se malo zbunili. Naš prijatelj Kraba vas je slučajno sve smanjio i zato ste mislili da je talas tsunami, a da sam ja Čin. O ne! Svako na svoju stranu! Gle, Misifu, napravila sam bazen. Ja vidim samo čašu vode. Sačekaj. Čiribu, čiriba, tati i Misifu postaju malene da mogu da stanu u ovaj mali bazen. Dobro, hajdemo, Misifu. Znaš, mačke baš i nisu najsrećnije u vodi. U vodu, papkice! Tati, svu si me isprskala. Čiribu, čiriba, bazen se ispunjava igračkama. Wow! Ovo izgleda baš zabavno. Evo me, tati! Dođi, Misifu, hvataj ovo. Au! Tati, tati, gde si? Sjajno, dolazi Lili. Ni
ovde. Idem da ih nađem. Moje male slatke ribice, sačekajte me ovde dok se ne vratim. Tati, imam loš predosećaj oko ove ribe. I ja takođe, Missy Fu. Skoči, Missy Fu! Wow! Skoro nas je uhvatila. Ostavila sam svoj čarobni štapić. O ne, kako ćemo sada da se spasimo? A, vraća se, brzo Missy Fu, skoči! Ojoj, moram da im pomognem. Wow! Uhvatila sam vas. Preteške ste, ne mogu više da vas nosim. Imam vas, društvo. Tati, tati, na sigurnom smo. Hvala Bogu. Mnogo vam hvala, spasili ste nam život. Čiribu, čiriba, vrati nas u našu prirodnu veličinu. Idemo sada, mala ribice, juhu. Znači, htela si da nas pojedeš? O! Bu! Missy Fu, šta ćemo da radimo? Ne znam, tati. Zdravo svima! Pogledajte, ovo je Flippy, maskota razreda! Slatka je. Imam ideju. Zašto ne bismo otišli u dubinu mora da gledamo male ribice? Juhu, jupi! Mislim da je to odlična ideja. Hoćemo li da ronimo? Ne, ja ne volim vodu. Ne, sad ćeš da vidiš. Čiribu, čiriba, neka se stvori podmornica! Wow! Uđimo! Zatvaram! Lili, vidi Flippy! Pozdrav, mala ribice! Ljudi, vidite meduzu! Pozdrav, meduzo! Ovde se isto mogu videti ribe! Ja želim da vidim Lili, mogu li? Mogu li? Naravno, Missy Fu, a ja ću umeđu vremenu da vozim podmornicu. Tati, mogu li ja da vozim podmornicu? Molim te! Naravno, ali moraš jako da paziš. Da, da, da! Hajde, Lili, preuzmi volan. Jupi! Odlično ti ide, Lili! Mislila sam da će da bude zabavnije! A šta ako idemo brže? Ne, ne, Lili, ne! Lili, šta si to učinila? Žao mi je! Sad tonemo! Sve je u redu, društvo. Sad ćemo da se pretvorimo u ribe, pa ćemo da nastavimo avanturu u morskim dubinama. Čiribu, čiriba, Missy Fu, tati i Lili postaju ribice! Kuh!
koji zvek! Da, mnogo je zabavnije nego upravljanje podmornicom! Ogledajte ovog raka! Gledajte ga kako beži! Ne znam zašto tako beži od nas. Gledajte! Gledajte koliko riba! Brzo, brzo, beži, beži! Ali zašto su svi u takvoj žurbi? Tati! Bežite! Hajdemo, brzo! Uđimo u pećinu! Imamo sreće što smo pobegli od Ajkule. Tati, mislim da nas neko gleda. Gde? Onamo! Čiribu, čiriba, neka bude malo svetla. Zdravo, a šta vi radite ovde? Bežali smo od Ajkule koja nas je ganjala i srećom smo pronašli ovu pećinu da se u nju sakrijemo. Ali ovo nije pećina. A šta je onda? Ovo su kitova usta. A? Kako možemo da pobegnemo? Golicanjem ga. Oj, što se to dešava? Dragi kite, želimo da izađemo. Nisam znao da ste ovde. Sad ću vam pomoći. Ajkula nas čeka, onamo. Znam, imam rešenje. Idemo. Čiribu, čiriba, neka se stvori gusarski brod da nas spasi. Sada smo gusari. Tati, ovaj brod je prelep, ali kako da ga vozimo? Pa, ne znam, Misifu. Društvo, pogledajte! Imamo novog morskog ljubimca! Šta? Da, pogledajte! Njam, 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 njam. Ukusan je, njam, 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 njam. Nije hteo da nas pojede! Stvarno? Da, samo je želeo moje kekse. Sad će da nam pomogne. Ajkulo, odvedi nas na plažu. Idemo, njam, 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 njam. Idemo, njam, njam, njam.